Gospodine Petroviću, posljednjih godina ono što je veoma značajno, što na neki način direktno pokreće život, pored ostalog su i javni radovi. Postoje oni republički, do kojih se stiže na, ja bih rekao, teže i nešto drugačije načine, ali su veoma interesantni, veoma značajni za nas, za ovaj običan svet, javni radovi koje lokalna samouprava raspisuje taj konkurs i dodeljuje sredstva. Čini se da se prilikom tih javnih radova pojavljuju ljudi koji žele da u svojoj sredini, u maloj sredini, u selima, u mesnim zajednicama nešto urade, a da uz sve to i zaposle ljude koji ne rade. Pa u tom smislu vaša ocena ovo sezonskih javnih radova, već su pri kraju ili su završeni, šta je od toga bilo dobro, šta je sve urađeno, koliko para potrošeno? Pa ovako, ove godine smo odobrili 23 projekta javnih radova, trenutno su ostale da se završe još 4 projekta, oni će biti završeni do kraja ovoga meseca, ostali projekti su u potpunosti završeni i ono što je bilo je planirano, to je praktično i urađeno. Na ovim javnim radovima bila su zaposlena 55 lica, mi smo imali izdvojen budžet za ovu godinu od 5 miliona dinara i on će približno biti utrošen na tom nivou koliko je bilo i planirano. Tako da završili smo veliki obim poslova, kao što ste i sami rekli, prevashodno u selima, jer nažalost u selima dugo godina ništa nije rađeno i praktično ne postoji drugi način da se reše pitanje stanja određenih domova, zadružnih domova, igrališta, grobalja i tako dalje, osim ovih javnih radova, tako da je to bio pun pogodak što se tiče tog stanovništva u selima. I ove godine smo završili ogroman posao, praktično sve što je planirano, sve je i urađeno u okviru prethodno zacrtanog. Kada već govorimo o selima, da li ste primetili povratnu informaciju? Da li je bilo saradnje sa meštanima, kako su meštani reagovali, kako su reagovale mesne zajednice? Moguće da to bude inicijacija i za njih da sami nešto urade? Gledajte, javni radovi su inicijalna kapisla za sve ono što sledi nakon toga. Praktično, kada krene sama realizacija javnih radova, tu uskače mesna zajednica, uskaču sami meštani sa svojim prilozima, dešava se mnogo puta da imamo i određene sponzore i mi praktično ne da završimo 100% od planiranog, nego na kraju uradimo 200%. Uradimo i ono što nije bilo uopšte i planirano. Bukvalno ni na jednom mestu, ni na jednom javnom radu nemamo realizaciju ispod onoga što je očekivano, svuda smo premašili više od onoga što je bilo prethodno planirano. Tako da, kažem, dovoljno je da sami javni radovi krenu sa svojim realizacijom, ljudi to u svojoj sredini uvide kakva je korist od svega toga i praktično združuju se snage i svi pomažu. Još jedan detalj koji je jako bitan u svemu, to je ideja. Interesantne su bile mnoge ideje ljudi da to baš to urade ovoga puta. Pa tako je, ideje ima puno, jer puno stvari nisu baš kako treba. Kao što rekao na početku, mnogo toga treba da se radi, naročito u seoskim mesnim zajednicama. Tako da njima nije teško da dođu do ideje, jer treba dosta toga da se sredi, ali uvek, kako god posao odmiče, niču nove ideje i ako ne ove godine, onda opština je tu i sledeće godine, imamo novi konkurs, pa završimo i neke druge stvari.